Ovoga leta u renoviranje zgrada, vrtića, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj uložena su značajna sredstva. Najviše u objekat Neven, 3,5 miliona dinara, gde su renovirana, pored ostalog, kupatila. Sredstva je obezbedila lokalna samouprava. Hvala im puno, šta god smo potražili i imali neku ideju i predložili za vrtić, uvek su nam izašli u susret i nije malo to novca. Ja mislim definitivno ćemo da vidimo kad bude sve završeno sa radnicima, oko 3,5 miliona vrtić Neven, molerski radovi oko 800.000, podovi takođe i plus smo radili podprozorke u vrtiću Zmaj i u vrtiću Lane koji koštaju oko 600.000. Ovo je baš nešto, jedan veći projekat i bilo je potrebno za vrtić Crvenkapu, jer ovde imamo i najviše zahteva što se tiče dece i na osnovu toga smo i planirali da, ako postoji mogućnost sledeće godine, proširimo vrtić. Planova za narednu godinu je mnogo, tako da se očekuje kontinuirano obnavljanje zgrada u cilju što boljih uslova za boravak dece. Za naredne godine trenutno smo planirali, moram da kažem, to proširenje vrtića Crvenkape i proširenja još jedne radne sobe ako postoje mogućnosti vrtić Bambi. Vrtić Bambi je na jedno lepo mesto isto, imali smo i tu dosta zahteva, a imamo uslova da proširimo još jednu prostoriju. I to baš da bude prostorija za jasleni uzrast, jer najviše smo odbili dece tog uzrasta. Prvomajski cvet je najveći i najlepši objekat, ali najviše i ruiniran. Urađena je ove godine kompletna dokumentacija i plan obnove. Sad očekujemo sredstva da krenemo sa radovima. Neće biti lako, to je veliki vrtić, najveći od sva šest vrtića, ja mislim da ima preko 2000 kvadrata. 1000 kvadrata i 200 je na prvom i na drugom spratu, unutrašnjost je velika, radit će se iz više faza, zato je potrebno i više vremena. To neće moći tokom jednog leta najverovatnije, jer mi samo leti vrtić ne radi, naravno, a to će da bude vrlo malo vremenskog perioda za rad, tako da ja očekujem radove da će da traju malo duže. Ali i vredeće, jer takav vrtić retko koji grad u Srbiji ima. Pod okriljem predškolske ustanove Čika Jova Zmaj stasava 1300 dece u 53 grupe. Na listi čekanja trenutno je 88 mališana.